Ćao svima, ja sam Ivana i danas ću vam pokazati kako da izgledate sveže i odmorno i kako da prikrijete znakove starenja. Ukoliko vas to zanima, pogledajte ovaj video. Počinjemo tako što prvo uradimo blagi peeling. Dakle, možete da uzmete i samo lice blago da istrljate, ali blago da istrljate peškirom koji nema puno omekšivača, zato što omekšivač može da iziritira lice. Taj blagi peeling je veoma bitan zato što nagomilane mrtve ćelije na licu čine da lice izgleda onako umorno i sivkasto. Još plus u kombinaciji sa ostacima šminke zaista možete da izgledate sivo. Dakle, prva stvar, uradite blagi peeling. Drugo, lete su jake vrućine, zimi grejanje jako, vrlo često mi se dogodi da se probudim naduvena i onda uzmem samo ili ispljuskam lice hladnom vodom ili uzmem led, stavim ga u krpu i prislanjam uz lice, jer na taj način ćete prokrviti lice bolje i otok će splasti. Sada ćete reći, da, šta ako nemam leda u kući, onda uzmete, ja često uzmem pa me muž vidi kao ludaču, idem po stanu sa zaleđenim punjenim paprikama koje pritiskam uz lice. Znači uzmete bilo što iz frižidera što je zaleđeno i prislonite uz lice i otok će sigurno nestati. Sada prelazimo na treću stvar, to je pravilna podloga. Ja danas ne znam gde mi je glava pa sam zaboravila, to jest ne mogu da nađem primer. To je L'Orealov Revitalift, ali koristit ću ga u sledećem videu pa ćete ga videti i njegovo dejstvo, a za sada ću samo reći da je bolje da ukoliko ste u mojim godinama, dakle prešli ste 30. godinu, bitno je da koristite primer, umesto toga da na kraju šminkanja nanesete presovani puder koji će izgledati grozno i stvorit će vam još više bora. Dakle, koristite primer ukoliko ne želite da vam šminka, u nekom trenutku krene da se skida ili tako nešto. I drugo, primer će vam dobro izjednačiti lice i bit će glatko. Sada prelazimo na jednu stvar. Prvo ću vam ispričati zašto mislim da je bitno da žene u našim godinama ne koriste nikada presovane pudere i da ne koriste one završne pudere, pogotovo ne u ovom delu. Sada ću vam pokazati nešto što ja koristim. Ovo je Garnier Skin Miracle Anti-Age krema i ona je fenomenalna, skoro sam je otkrila, možete je kupiti i u DM-u i u Liliju, svugde možete kupiti, uopšte nije skupa, negde oko 900 dinara je, a zaista dugo traje. Dakle, ona ima anti-aging sastojke u sebi koji su veoma blagi, zato što ja mogu da ih koristim, jer moje lice je kao lakmus papir. Čim je nešto preagresivno ili jako, moje lice reaguje posle 2 dana, bukvalno. Krema je kada je nanesete ovako bela, ali ona u sebi sadrži ampulice sa bojom, tako da kada je nanesete i kada krenete da je utrljavate, te ampulice pucaju i one ispuštaju blagu boju, koja licu daje svežinu i jedan divan topao ton, tako da ćete izgledati sveže. I ova boja se fenomenalno slaže sa vašom bojom kože, kakva god da je vaša boja kože. Sada ovo sam nanela i pokazat ću vam kako ovo izgleda kada koža upije. Vidite, kremu sam nanela samo na ovu polovinu lica, na ovoj nemam ništa. Razlika je očigledna. Prvo što je odlično pokrila moje crvenilo i rozeceo, drugo što je i ove tamne kolutove jako lepo prekrila. Izgledate sveže i ne izgledate kao da imate tonu šminke na licu. Preko 30. godine sve devojke koje koriste mnogo šminke izgledaju umorno. Dakle, dovoljno je samo jedna krema ovog tipa da je nanesete da biste izgledali sveže i odmorno, a pritom ona u svakom slučaju radi u vašu korist zato što je anti-aging. Ona je toliko blaga da se može koristiti i ispod očiju, to jest nanositi u tu regiju. I ono što je dobro je to što ne ulazi u bore, tako da kada se nasme
ne stvara onako utisak veći da imam bore. Evo kako izgledaju, na ovoj ruci nemam ništa, na ovu ruku sam nanela kremu. Vidite kako daje jedan topao i sveži ton, a ne izgleda veštački i loše. Tako isto mislim da se to primećuje i na licu. Kažem, ovo je krema i ona jako lepo stoji, dakle evo i ako uradite ovo neće se primetiti da ste to uradili, nećete izgledati onako loše i razmazano. Dakle, ukoliko imate masno lice, molim vas nemojte koristiti one, pominjem, toliko ih ne volim, presovane pudere da biste matirali lice. Mnogo je bolje i zdravije da uzmete najobičniji toalet papir i s vremena na vreme pokupite višak nego da nanosite presovani puder. A i ukoliko ga nanosite ili nanosite puder u prahu, onda se trudite da ne nanosite ispod očiju. Sada ću naneti sa jedne strane, a sa druge neću. Dakle, evo. Pogledajte koliko se više vide i koliko su naglašene bore. I pogledajte koliko su pore vidljivije kada se nanese taj završni puder i kada se nanese mnogo. Vidite s ove strane koliko su vidljive, a vidite s ove strane gde imam samo ovu kremu. To će se isto dogoditi ukoliko nanesete na celo lice, ovde će vam sa linije mnogo više videti ili ove ovde, ove smejalice, sve će biti mnogo više naglašene. Dakle, trudite se da što manje šminke nanosite i izgledat ćete mnogo lepše i mnogo svežije. U sledećem videu pokazat ću vam kako da uz pomoć dekorativne šminke, dakle senke, rumenila i tako dalje, kako da uz pomoć toga izgledate sveže i kako da se podmladite. Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Kao i uvek ostavite mi komentare ispod videa, a mi se uskoro vidimo sa nečim novim na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!